Kaži šta radiš, Zlato. U kameru gledaj i kaži. Mesim testo. Kako se zove to što praviš? Putem tifle. Ajde da vidimo šta radiš. Kako se to radi? Pričaj nam. Ovako. I ovako. I ovako. Tako. Hoćeš malo više da pritisneš da bude tanje. Tako. Pljus, pljus, pljus. I ovako. A šta ima u tom testu? Pa ima putem tifla i putem džema. To se jede sa putarom i džemom. A šta se stavi u testo? Pa stavi se... A pričaj u kameru da... Brašno. Dobro, još? Pa ništa više. Voda? Da. Ide i jaj. Pustite mi sad da... A izvini, dekoncentrišete. Čekaj. Sve snimila. Još snimam. Ajde. Čekaj da vidimo kako stavljaš. Tako. Odlično. Jel imaš još? Nema više. Pa i nema. Ja jednu. Pokaži malo oklagiju. Miriše. Da vidim veliki. Mama, kao